Pozdrav dragi moji, dobar dan. Ovaj kanal Bakine kuhinje, dobro došli. Šta ćemo danas, a? Šta više napraviti na ovom kanalu, a da nije objavljeno? Nastavljamo sa posnim jelima, nekom se sviđa, nekom se ne sviđa, ali i još malo, još neki dan. Znači, danas ćemo napraviti lepinje sa kupusom. Kako se to pravi, ništa teško. Potrebno nam je kupusa, jedan krompir. Znači, bit će to lepinje sa kupusom i krompirom, soli, bibera, ulja i potrebno mi je jedna kockica kvasca maloga, brašna, da zamesimo testo. Ništa nije teško, jako jednostavno, a jako, jako dobro. Zamesite sa kvascem testo koliko želite. Dodajte jednu kašicu šećera u kvasac i normalno kad zamesite dodajte i soli, nemojte neslana. Pustite, neka poraste. Dok nam testo raste, ispržit ćemo kupus. Dok se prži, dodat ćemo jedan rendan krompir u to. I to ćemo lepo sve propržiti da nam bude fino mekano. Dodat ćemo piper, sol i evo. Sve sam ispričala, više vam nisam i potrebna. Držite se i danas sa mnom. Keceljice oko struka i kosicu vežite. Idemo napravimo još jedan lep posni obrok. Evo kupus izrendan i krompir, to je Dejk uradio. Znate već ko sad radi tako. To ćemo sad znati sipati ulja i idemo to sad na tihoj vatri da propržimo. Evo kupus smo propržili, znači omekani, stavite na tiho zaista i krompirić. I sad tu ćemo dodati bibera. I dodat ćemo sol. Sad, tu možete dodati, ako želite, aleve paprike. Ako ne, može ovako. Možete dodati čak i jednu malu kašičicu ajvara. Domaćeg, normalno, bakinu. Ovo je od prošle godine, pogledajte kako je lepo. Fantastično. Znači umjesto aleve paprike. Samo poboljšate ukus. E, sad ćemo da spremimo testo. Evo četiri, svaku ćemo podeliti na pola. E.
stavit ćemo u pleh. Pit ćemo jedno 10 minuta, pokrit ćemo ih. Jedno 10 minuta neka odmore, pa ćemo pršiti. Evo i mene. Baš je vruće. Sjajne su. Zaista su sjajne. Providne. Lepinje. Savršenstvo. Ovo probajte ako imate volju i želju. Ja sam pokazala na vama da li ćete napraviti ili ne. Ako napravite, klikajte mi da vidim. Prijavite se na kanal besplatno, ništa ne košta, i pišite. Pišite mi kako vam se dopadaju bakini recepti, nemojte samo pogledati i otići. Pogledajte recept od početka do kraja, molim vas, i saslušajte svaku reč koju sam rekla. Nisam ja dosadna, nego kao što pojedini kažu, kad pričam mnogo, nego ja kažem ono osnovno što treba. Kome smeta neka... Ili jednostavno neka preskoči taj deo pa neka pređe na recept. Ali uvek kažem ono što smatram da treba da kaže. Sad da nekog da pita, molim vas, da li smijem to da kažem na svom kanalu. Mislim da nije u redu. Eto, to bi bilo sve za danas. Nadam se da je dosta od vaše bake. Imajte u vidu moje godine i svega ono što sam ostavila iza sebe. Ljubim vas i volimo ja i deka odavde do neba, do zvezda i do Boga. Tako je, do Boga. Čujemo se sutra ujutru, dragi moji, sa novim receptom i nadam se sa novim članovima. Prijavite se. Prijavite se i sutra ujutru ćete znati koji novi recept je baka objavila. Ako idete telefonom, aktivirajte zvonce i ona će vam javiti da je na bakinom kanalu izašao nov recept. Ljubi bajka vaša, duše moje drage.